Rekao bih da ovo lepo radi, ali propustio sam jedan detalj. Kartica nema VGA port, treba će mi adapter. Među poznanicima, ljudima koje srećem na internetu, po forumima, s vremena na vreme postavi se pitanje. Kakav računar je dobar za grafički dizajn ili za videomontažu i slično? Ljudi tu dobijaju razne odgovore, često oprečne. Sad, neću da ulazim u metafizičku raspravu da li je bolji Mac i PC ili koji više daje za svoju cenu. Pre svega svaki dobar računar košta. A ako pri tome još skupo plaćate neki softver kojim radite posao, cena hardvera vas neće ni zanimati. Doplatit ćete koliko god treba samo da to radi. Sasvim druga stvar je što mi u Srbiji štedimo na svemu. Većini ljudi koje ja znam, 100 evra je ozbiljna para, a ipak treba imati neki solidan hardver. Često čujem, uzmi ovaj procesor ili onaj, stavi samo što više rama, stavi SSD, nema veze koja je grafika ako ne igraš igrice. Da li je tako? Ja sam uvijek bio manijak kada je u pitanju memorija. Na ovoj mašini i prethodnoj imam 32 giga, a na onoj pre toga sam imao i 64. Malo sam je isprobavao i mogu da kažem da u onome što sam ja radio, između 24 i 64 nisam osjetio gotovo nikakvu razliku. Ali da se vratimo na grafičku kartu. Uvijek sam imao neku pristojnu, ali nisam obraćao pažnju na to i verovao sam upravo da je suština dobre grafičke karte igranje igrica. Eventualno majnovanje kriptovaluta i takve stvari. Znao sam ja, na primjer, da Adobe softveri mogu da koriste grafičku kartu i da ubrzaju procesiranje. Uključivao sam ja te opcije i koristio, ali nisam obraćao pažnju. To mi je bilo kao nešto, eto, ajde, neka malo pomogne, neka ubrza. Koliko toliko. Nisam se time bavio. To je bila greška. Znao sam da se poznanica još pre 10 godina bavila korištenjem GPU-a za obradu podataka i to u nekom ozbiljnom projektu za neki naučni institut u svetu. Ali to je bio projekat, a o praktičnoj primjeni nisam razmišljao. Međutim, pre 2-3 godine sam ušao u neku polemiku o videomontaži i što bržem procesoru i poznanik je potegao pitanje grafičke karte. Ja kao, nema šanse. Međutim, kod njega to leti, kod mene se vuče. I tu sam ostao zapanjen, ta razlika mi je bila neverovatna i onda sam krenuo YouTube forum i čitaj. I to je stvarno tako. Grafička karta to radi mnogo bolje od procesora i u stvari nema razloga da ne radi. U stvari sam samo bio žrtva sopstvenih ubeđenja. Još negde proleto sam rešio da sa vama podelim kako to izgleda, pa sam malo snimao, zagubio snimak, zaboravio i sada sam rešio da se vratim na to. Dakle, došao sam u priliku da pred sobom imam tri računara, različite generacije, donekle sličnih performansi i rešio sam da ih uporedim. Napravio sam projekat koji sam postavio na sva tri računara, sa istom verzijom Adobe Premiera, nekako je bila najnovija u tom trenutku. Prvi računar je bio Dual Xeon X5650. To je 12 jezgara, odnosno 24 treda na 2,66 GHz. Sa 24 GB DDR3 memorije. To je u stvari moj pretprošli računar, a za razliku od naredna dva, kod njega je sistem bio instaliran na hard disku, odnosno nema SSD. U svakom slučaju, zadati projekat, koji je bio minut snimka sa raznim efektima, obradio je za 4 minuta i 27 sekundi. Sljedeći računar na testu je također bio Intel. Ovoga puta Xeon E5-1650, 6 jezgara, 12 threadova na 3,2 GHz. 32 GB DDR3 memorije
sistem instaliran na SSD-u, s tim što i kod ovog računara i kod onog sljedećeg, fajlovi za projekat su se nalazili na hard disku. U stvari mu je trebalo malo više vremena da se ovo obradi. Projekat je završen za 5 minuta i 23 sekunde. Treći računar je Ryzen 5600, 6 izgara, 32 GB DDR4 RAM-a, sistem na SSD-u, fajlovi na hardu, a projekat je obrađen za 3 minuta i 48 sekundi. Kada uporedim rezultate koje sam dobio na mom testu sa rezultatima sa benchmark testova, vidjet ćemo da je njihov međusobni odnos u stvari jako blizu. Praktično to je to. Nažalost, izgubio sam negde snimak testa prve mašine, ostao je samo rezultat koji sam zapisao. Ja u prvom trenutku nisam mogao da poverujem da je ova 10 godina stara mašina sa 12 izgara bila na nivou zadatka. Čak sam pravio novo testiranje i uporedio ga sa Ryzenom. Napravio sam drugi projekat i Ryzen je to obradio za minut i 58 sekundi, a ovaj Dual Xeon za 2 minuta i 40, što je za oko trećinu sporije. Sve u svemu, razlike postoje, ali rezultati su u okviru očekivanih. Ali je u ovom testu ipak procesor bio najuže grlo i zato mislim da su ostali parametri nešto manje uticali na rezultate. A memorije je kod svih bilo više nego dovoljno. Ali dobro, tu smo upoređivali procesore. Ajde sad da vidimo šta se dešava kada u računar dodamo i grafičku kartu. Za test sam nabavio Nvidia GTX 1060. Testirao sam je u kombinaciji sa Xeonom E5 i sa Ryzenom. Projekat je isti kao i u prvom delu testiranja i računar sa Xeonom E5 1650, kada je koristio grafičku kartu za obradu, obradio je projekat za 54 sekunde. Prvi put mu je trebalo 5 minuta i 23 sekunde. 6 puta više. Onda sam prebacio grafičku i ponovio test sa Ryzenom. Ryzen je isti projekat obradio za 40 sekundi. Dakle, i ovo je skoro 6 puta brže. Kao što vidite, razlika u brzini i dalje postoji, ali kada je korišćen samo procesor, razlika između dva računara je bila 2 minuta. Kada je projekat obrađen pomoću grafičke karte, razlika je svega 15 sekundi. U stvari, razlika je dovoljno mala da se zapitam koja je uopšte poenta ovih upgrade-ova i zamene računara i kupovine jačih procesora. Šta sam i da li sam dobio nešto prelaskom na jači procesor, ili je prosto trebalo da ubacim jaču grafičku kartu? Odgovor i da i ne. Onaj prvi Dual Xeon X5650 sam zamenio jer je stvarno trošio previše struje. E5-1650 je odlično radio, ali sam prešao na Ryzen jer koristi DDR4 memoriju i neke novije tehnologije. Sve u svemu, brzina tu i nije nešto drastično napredovala, ali se potrošnja struje smanjila drastično. E sad, šta sam iz ovih testova video? Video sam da je Adobe umeđu vremenu lepo unapredio svoje softvere. Nekada je baš bila bitna brzina i nije bilo velike razlike da li imaš 4 ili 16 jezgara. Vidim da Premiere sada jako lepo koristi sva jezgra koja su na raspolaganju. E sad, neki drugi programi možda ne koriste grafičku na isti način, tako da svakako treba imati jak procesor. Ali, da privedem ovo kraju, šta bi bio zaključak i moj savjet? Mislim da ako se radi o nekoj budžet varijanti, ne treba previše ulagati u procesor. Šta više, treba se držati neke optimalne sredine, na primjer Ryzen 5 ili Intel i5, a razliku u ceni koju biste dali za neke mnogo jače procesore, treba uložiti u bolju grafičku kartu. Ja sam imao sreće da kupim odličnu polovnu karticu i takva kombinacija će na kraju dati mnogo bolje rezultate. Eto, to bi bilo to. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video.